Evo, prolazim ovdje. Znaš, sve ovo napravljeno, ovi klusteri. Da možeš sam da uradiš, sam da kupiš te vragove, da ih instaliraš kuća. To je taj Home Depot. I jako je popularan u Severnoj Americi. Ima još dve kompanije, isto su jako popularne. I cene su okej. Samo treba da znaš ovo da našrafiš, razumeš? Pa domaćin čovjek. Ovo je za domaćine ljude, stvarno. Znaš, ovo je za domaćine ljude. Viš, ovdje ti je elektrika. Znaš, razni alati, razne mašine. Znaš, kablovi, struje. Hoćeš crni kabel, hoćeš beli kabel. Vidih ovi vragići ovo. Ovo ja volim, znaš, ja ovo stavim oko ruke kao narukvica. Da. Guza, laku noć. Puštam ti još ovaj film, pa ostale ti puštam kad budem došao kući. Ćao.